Kad sve saberem i kad pročitam ovo, da nisam svestan u koje vreme živim, mislio bi da je ovo zakon pisan za neki 18. 19. vek, kad se radi o zakonu o štrajku, a ne za 21. vek. Ne za Evropu, nego za neku afričku ili azijsku zemlju, neku zabiti i tako dalje i tako dalje. Uvoditi ovde član 4 i ne znam, masu tih članova treba brisati. Zatim, 15 dana je izuzetno dug rok ako želimo nešto da uradimo. To je katastrofa. Ja ću kažem, iznabrajati onako vrlo kratko. Zatim, smešno je uopšte ograničavati ko će da štrajkuje. Ako ograničimo to, onda je to katastrofa za one koji organizuju štrajk, pogotovo kad se radi u obrazovanju. Molim vas, ako deca ne dođu u školu, čija je bezbednost ugrožena? Molim vas, šta to znači? Dajte, da li je to u preškolcu, da li u osnovnu školu, da li u srednju. Zatim, ako dugo traje štrajk, onda po nekoj proceni tamo, čijoj proceni u srednjoj školi i visokoj školi, visokom obrazovanju, odjednom bezbednost ugrožena ili ne znam, mislim. To su takve nonsensi. Zatim, smešno je uopšte ići na socioekonomski savjet da odredi minimum procesa rada. Ma nemojte da pričam, pa socioekonomski savjet na papiru postoji, ne funkcioniše zato što je ministarstvo za rad tako kako jeste, zato što tamo ne sede profesionalci, ne sede ljudi koji poznaju taj deo posla i tako se i ponašaju. Zatim, član 20 komplet treba brisati, jer on je u suprotnosti sa svim i svačim. Ja više ne znam ni sa čim je u suprotnosti ove. Zatim, usmešno je, ako je određen proces rada, onda kaže imate pravo na zaradu, znači, na sve osim na zaradu. A čekajte, ako sam ja sa minimum procesa rada, koje je pravo nekom da mi uzima zaradu? Može dela zarade i ne znam, nešto, sve je to tako definisano kako jeste. Zatim, ovde u članu 27, kršenje osnovnih ljudskih prava Ustava za garantove koje se odnosi na ove lockout i gluposti, ne možemo tako raditi, nemamo, a to je u stvari pokušaj da se izvrši cepanje štrajkačkog tela, odnosno radničkog, sindikalnog ili kako god hoćemo. Znači, jednostavno, ova država pokušava sve da nas razbije, sad je stvar, da li ćemo mi to u stvari njoj dozvoliti ili ne. Stavljanje u neravnopravan položaj, zatim ne može u članu 32, smešno je uopšte vršiti inspekcijski nadzor. Šta to znači? Koga vrši? Kad? Ne može u vreme štrajka ništa da se radi. I zatim uvođa javnog tužioca, inspektora. Ljudi, gde smo mi to? Pa šta je ovo? Apelacijni sud za 3 dana donosi odluku, ovaj donosi odluku za 3 dana, a mi tamo arbitražno ne može za 15 dana. To je malo neozbiljno. I šta znači uvođenje suda? Zatim, član 42, ovo je pisala BIA. 42 član je pisala BIA i 43 isto, a ljudi, gde smo mi to, u kojoj to državi? Ja sam došao do zaključka da je ovo pisao neki tajkun, pisala policija, pisala BIA i to je zakon naš. Ako mislite da je to zakon, da to treba tako da bude, dovodimo kaznene odredbe zato što je neko rekao da morate da mi ispišete, da mora tako, 26.000 sindikata, donesem odluku u svih 26.000 sindikata štrajk, koja će to država da vodi evidenciju o tome? Nemojte da budete neozbiljni. Dajte jednom, napravimo neki red u ovoj državi, mi hoćemo haos, pa imaćete ga haos, samo pitanje kojom će brzo doći. I odmah da se obavestim, prosveta će uvek organizovati ustavljanje škola kad god je to u interesu zaposlenih. Da se to državi sviđa, sviđa, ako se ne sviđa, baš me briga. A vama, ako ne možete da vodite red u ovoj državi, slobodno redite se Iljajiću i svim ostalim i Obradoviću, slobodno da lepo ostave svoje mesto, jer nisu za to mesto. Ovo jeste pisao neko ko želi propast ove države i uvođenje haosa. Hvala. Zahvaljujem, ti si dao samo ideju Pilcu da traži da se uvede i obaveza vođenja tonskih i video zapisa sa sednice štrajkačkog odbora i gotovo. Da završimo predlog, ja sam imam neka zapisa, pozdravljam. Ispred prosvetnih radnika u sindikatu nezavisnosti. Pošto ste dama, ja ću vam osloboditi, ali ovo je grafičan upad, ali izvolite ako ćete kratko. Hvala, s obzirom da je zakon o štrajku neusklađen suprotan članu 44 Ustava, mi tražimo da se ovakav zakon o štrajku potpuno ukine, a samo nekoliko članova prebaci i preoblikuje u zakon o radu. I mi ovdje imamo, što se nas tiče, prosvetare za svaki član, vrlo konkretne primjedbe, sugestije, ispravke i dopune. I dobit ćete sve. Zahvaljujem, i onako su štrajkovi jako retki u ovom smislu u kome ih zakon reguliše. Ja bih se molio samo kolegu Miljkovića da damo pre njega gospođi iz inspekcije za rad, koliko sam razumio.
Dobar dan svima. Ja sam Zvezdana Milosavljević ispred Ministarstva rada i socijalne politike. Inače sam zaposlena u Inspektoratu za rad. Ja sam sa koleginicom Kiković i sa koleginicom Dragicom Mišljenović iz UGS-a Nezavisnost bila član, u stvari još uvek sam član radne grupe koja je radila na izradi ovog zakona. Koleginica Kiković je objasnila ko su sve bili članovi radne grupe, da sad sve to ne ponavljam, znači predstavnici Ministarstva rada i socijalne politike, sektora za rad, delegovani predstavnici iz UGS-a Nezavisnost, Saveza samostalnih sindikata, Unije poslodavaca i naravno profesori sa Univerziteta u Nišu, Beogradu i Novom Sadu, koji su stručnjaci u svojoj oblasti koje se odnosi na radni prav. Poslednje, kako je koleginica Kiković rekla, poslednji sastanak na kome smo odlučivali je bio u februaru ove godine. Tada su vršene, išli smo član po član zakona, tekst kako stoji, tada su vršene poslednje izmene. U stvari ta radna grupa je bila i organizovala, bili su i predstavnici MORA, koji su nam pružili pomoć u utvrđivanju minimuma procesa rada. Znači, to se odnosilo na taj deo, na ova dva, na članove zakona 15, 16, 17 i 18. Znači, tada smo usaglasili stavove, tražili smo mišljenja resornih ministarstava i radili smo tekst zakona slovo po slovo, reč po reč. Svi smo se saglasili oko toga. Ja zaista ne znam, ne razumem komentar gospođe Kiković, da je dobila izmenjeni tekst zakona koji je 30% izmenjen. Ja zaista... Zvezdana, drugi put ćemo tražiti strana po strana da se potpisuje. Da. Protokol ćemo potpisati i tražit ćemo strana po strana da se potpisuje. Znači, ja odgovorno kažem da je skoro 30% stvari, naravno u ovom delu, što se tiče minimum prosto. Mene je nekih 20 dana ili 30 dana posle rada, poslednjeg rada u Babama, prosto što je prekinula, pozvala prvo Rajka Vukomanović, zvala me i Bukumirićke, rekla je neke stvari smo ispustili. Ali ja nisam mogla da verujem da će po pitanju osnovnih postulata, znači jedan od osnovnih razloga zašto trenutno, nije pitanje 96. ili takozvani Lalićev zakon, Lilićev zakon, kao kako zovu, znači, najveći problem po pitanju prava, ostvarivanja prava na štrajk i slobode na organizovanje prava na štrajk zaposlenih, pa i sindikalno organizovanih ljudi u Srbiji, je onog trenutka kad je donesen zakon o mirnom rešavanju radnih sporova da se ograničilo pravo. Prihvatili smo da radimo na novom zakonu, to uopšte nije sporno, dobrovoljno smo ušli u to sve, ali nismo znali da će na kraju da imamo takvu tešku garušicu po pitanju, znači, onoga što odgovorno kažem da je u ovom delu izmenjeno, dodano. Ja sam bila na radnoj grupi, ja zaista ne znam. Da, htjela sam još nešto da kažem. To je prvo, mislim. Druga stvar, da dam odgovor, mislim, svi postavljaju pitanje zašto sad zakon o štrajku? Zašto sad? A zašto ne, mislim, niko nije postavio pitanje zašto da ne donesemo novi zakon o štrajku, jer je ovaj stari donet od 96. godine. Ipak je ovim zakonom... Ipak je ovaj zakon pružio mnogo više prava na štrajk zaposlenima koji ga do sad nisu imali. Pružit će, mislim, zaposlenima u državnim organima koji do sad nisu. Ne šalim se, zaista. Dobro, onda ne. Hvala. Ne možete smatrati da ste u prijateljskom okruženju, ali stvarno vaša argumentacija je sasvim ok. Pitanje je isto tako sasvim ok. Zašto ne sada? Ali je vrlo indikativno zašto sada, kao što je legitimno naše pitanje zašto su dva, tri puta pokušavali obećanike napraviti zakon i volšebno ove prestaje da ga radi. Znači, pitamo, nadamo se da ćemo imati adresu, kratka intervencija. Paneta, pa konačno prosim. Kao što je ovo reagovanje bilo sada, ja isto moram da reagujem na ovo objašnjenje koje stalno dobijamo i kad je reč o drugim zakonima, to vama treba. Pa kad smo vam rekli da nam to treba? Kad je bilo ko od nas rekao, molimo vas, donesite novi zakon o štrajku, umiremo dok ne dajte. Kad je to od vas neko tražio? Stalno nam solite pamet. Vama treba nov zakon o ovome. Vama treba nov. Otkud vi znate da nam to treba? Je li ovo demokratija? Da vi bolje znate sve od nas, samo zato što ste činovnik u nekoj upravi.
a ja sam glupi sindikalac. Je li to poruka? Pa otkuda onda drugo? Šta znači nismo imali nov zakon od 96. Je li ima to neki vremenski ritam? Svaki 15 godina mora nov zakon. Pa čekajte, jel možete vi da jedan puta pristupite zakonu da kažete ovaj zakon u svojoj primjeni proizvodi sljedeću štetu? Tražimo da zajedno s vama te štete umanjimo ili uklonimo. To je pristup zakonodavca. Ja sam pravnik, tako sam učio na pravnom fakultetu. Ne može zato što nekom palo na pamet. Hoćemo nov zakon. Pa donesite kući pa se igrajte. Gdje je potreba, društvena potreba za novim zakonom? Društvena, ne vaša. Ne politička potreba. Gdje je društvena potreba? A vada smo mi u tom društvu. Nisu samo stranke društvu. I mi smo društvo. Drugo, tvrdite da ste konsultori ILO. Niste konsultori ili ti koji su sedeli nemaju pojma. Nemaju pojma. Ja ovdje imam dokumentaciju sažeto o tome kako se to rešava u ova dva komiteta gdje se rešava. Nije tačno pre svega, to me posebno pogodilo da radi televizija, javni servis. Nema, nije tačno. To uopšte nije. Zašto nas terate da sve rušimo u Ženevi? Da se tužakamo, ko ne zna, da budemo jedina država. Sad smo se tužakali zajedno sa Ganom, Zambijom, Zimbabvejom i svi tim državama. Što mora Srbija se bruka? Što nešto ne uradite napred da predupredimo tužakanje? Terate nas da idemo odmah u Ženevu. Evo sad. Da prekinemo sve pregovore i da odmah podnesemo tužbu. Šta, zašto to radite? Nije tačno. A opet tu se ujedno odmah dokazuje ovo što je i Zora rekao u obrazloženju zašto radio televizija. Pa zato što tako regulisano u zakonu o javnoj radiodifuziji. A ovo je regulisano u zakonu o mesarstvu. A ovo je zakon o ome. I gdje god mrdete neki drugi zakon vas je zaustavio. Znači ovaj zakon nije zaustavio, ali vas je drugi zakon zaustavio. Znači vas igramo svoj deca. Što me briga što piše u zakonu o radiodifuziji? Gdje piše da taj zakon možda ograničuje moje prava? Je li on donet za to? Ili donet za nečeg drugog? Zakon o radiodifuziji. Da ograničava nečije prava, pogotovo prava zaposlenih. Gdje piše to? Drugo, to je toliko fleksibilna materija. Da su vam ovi koji su bili prisutni, ali da su znali, mogli su da vam kažu, u spornim situacijama određene službe se izvlače i rešavaju se pojedinačno. Recimo, veterinarska služba ne smatra se u principu za službu od opšteg interesa javno. Sve u slučaju da postoji ovo što se sad u Nemačkoj dešava. Ova zaraza. E onda. Ali sutra kad prođe zaraza, veterinarska služba ne spada u to. Znači, fleksibilno. Tetkica u školi mora da dođe na posao da očisti školu. On ne mora da dođe. Tetkica mora. Pazite to. U sudstvu, recimo, policija ne može da štrajkuje, ali ona na šalteru ima pravo na štrajk. Znači, fleksibilno, a ne, odavde do ovde, čuti, zaveže, vi marš napolje, vi u ćošak. Počekajte, 20 godina posle kraja socijalizma. 20 godina posle kraja socijalizma. Pa šta će nam od zakonodavstva? Nema nigde, evo, molim vas, prvo to radio televizija. Drugo, evo, da vam kažem, koje su službe izuzete zvanično. Dakle, nije radio televizija, nije obrazovanje. Sve u obrazovanju direktor i zamenik direktora škola. Onda sektor nafte, piloti nisu, luke, železnica, gradski transport, transport uopšte, žubretari, proizvodnja, distribucija i transport goriva, poštari, kompjuterske usluge za poreske potrebe, bankarstvo, robne kuće, hoteli, poljoprivredne aktivnosti, snabdevanje i distribucija hrane i alkohola. Sve to je izuzeto. A ovo specifične su ovi koji se od slučaja do slučaja rešavaju, trajektni transport, recimo kad je Grčka u pitanju, za ovo ostrvo trajektni transport nije suštinsko pitanje i ne može da spadne u ovo. Ali za ono ostrvo je vrlo važno pitanje, za ono tamo ostrvo. Jer taj trajekt vozi i hranu, i lekove, i sve. Ovdje vozi samo turiste. Znači, ovaj možda štrajkuje. Onaj ne može. Onaj mora da ima minimum. Onda šta je izuzeto?
U pojedinim situacijama podzemna železnica, poštari,